Gospodine Petrušiću, dobro veče i dobro nam došli. Hvala što smo opet pozvali da dođem kod vas da gostujem. Evo, na zahtev velikog broja gledalaca, ponovo ste sa nama. Ono čemu ćemo pričati u nastavku, zaista je teška sveukupna situacija u opštini Kuršumlija, budući da ste poreklom iz našeg kraja. Kako vi vidite celu ovu priču i izlaz? Da bi videli čitavu ovu priču i ovaj izlaz, moramo da se vratimo malo unazad, jer Kuršumlija, koliko opština u zadnjih deseta godina, je samo u smrtnosti izgubila nekih 2.500 ljudi i u odseljavanju ljudi izgubila nekih 2.500 ljudi, znači to je 5.000 ljudi. U narednih 10 godina, ako se ovako bude nastavilo, ostaće samo starci koji će imati prosečnu starost od nekih 55 do 60 godina. Znači, ne moram da vam pričam šta će se desiti sa ovim gradom, ali ne radi se samo o Kuršumliji, radi se o čitavom potezu između Kuršumlije, planine Radan, odnosno mesta Medveće, koje su teritorijalno povezane i koje nemaju nikakve veze s Bujanovcom i Preševom. Zlikovci, odnosno ljudi koji su hteli da povežu Bujanovac, Preševo i Medveđu, imali su za cilj da odvoje te opštine i da ih pripoje onim snagama koje su prvo opljačkale ta mesta, porušile, u NATO-u pobile, a sad su i teritorijalno hteli da uzmu. Pa im je to bilo malo, pa su sad krenuli upravo prema jednoj opštini ko što je Kuršumlija, odnosno Prokuplje. Pošto je Kuršumlija najosjetljivija po sastavu stanovništva, odnosno bila najsiromašnija, oni su zato prvo udarili na Kuršumliju, a objasnit ću vam i najkraćim crtama zašto su oni baš ovde to uradili. Iz jednog prostog razloga svako je znao da jedan privatnik ne može da uspe na ovoj teritoriji. Znači, ovde ne može privatna lica da dođe da uzme jednu fabriku i da kažu mi ćemo se baviti time, iz jednog prostog razloga, jer ova opština, odnosno ove opštine na ovim teritorijama su građane da služe sistemu. I vi ne možete fabrike koje su služile sistemu da danas služe privatnicima, jer oni ne mogu da se snađu u tom sistemu divlje kapitalizma. Upravo to svi komentarišu neuspele privatizacije u našem... Ne radi se ovde neuspelim privatizacijama. Ovde se radi, kako da kažem, o deci kojima ste podelili žileti i oni se igraju tim žiletima. O kome se ovde radi? Konkretno o Paja Patku i Miki Mausu. Znači, Paja Patak za mene je gospodin koji svaki dan obećava besplatne akcije, koji priča ovome, onome, koji gradi kule, gradove, mostove. Ovaj drugi, Miki Maus, nas uvodi u Evropsku uniju. Zašto pričamo o njima dvojici? Iz jednog prostog razloga, jer su njih naveli da i svaki put im daju novu šangareponisu, jer ih upravo oni ljudi koji žele ove teritorije da unište, lažu stalno i oni nam stalno pričaju priče u koje oni veruju. Znači, i Baja Patak i Miki Maus stvarno veruju priče koje nama prosipaju i koje nam daju. I oni moraju da shvate da na ovakvim teritorijama, u ovakvim sistemima, postoji da država mora da preseče i radnike mora fizički ona da vrati na posao i da im da socijalno. Znači, ovde ne može ni jedan privatnik na svetu, ja ga ne poznajem. Evo sad, uzmimo najbogatije ljude, ko što je, ne znam koji bogataš na ovom svetu, ne bi došao da uzme ni jednu fabriku ko Šumlji. Prvo, zato što politička napetost na ovoj teritoriji je stalno konstantna, ja ne znam zbog čega, znači ne znam ko nas ugrožava ovde. Meni, kad bi neko mogo da objasni ko ugrožava Srbe u Kuršumliji, ja bih volio da znam, odnosno da spoznam te stvari. Drugo, ko ugrožava državu da te fabrike koje su ranije radile za sistem, dokapitalizuje, odnosno da im da neki minimalac i da te ljude vrati u fabriku, da rade za državu. Da budu bar servis države. O čemu ja sad pričam da bi ljudi mogli da me razumiju? Država svake godine izdvoji sredstva za socijalni program. Ovakav ili onakav, ili da opštini za pomoć ovoga ili onoga. Taj novac je dva puta superiorniji nego da izvrši jedan program da ljude vrate i da im daju minimalac u nekih 10-12 hiljada dinara i da ih zaposle u fabrikama da imaju neku obavezu. Ako ništa drugo, neko će raditi u fabrici, neko će ići da radi neke druge stvari vezane za opštinu ili državu, neko treći će raditi na selu i tako dalje i tako dalje. Znači, jedini način da se ovo reši je da država preseče sve ovo na takav način, da vrati ljude i da da minimalac ljudima od 10 do 12 hiljada dinara, odnosno 15, ništa drugo ne postoji. U ovom kapitalizmu nema rešenja za Kuršumliju. Znači, ne postoji nikakvo rešenje. I Baja Patak i Miki Maus ne mogu da ga nađu. Znači, nemamo. Još manje možda ga nađe Čika Mrka. Znači, još manje. Jer ovi ljudi su za njega ginuli. Još manje možda nađe jedan ministar koji je potekao iz ovih krajeva. Još manje možda nađe jedan Slobin ministar koji danas navodno vodi bezbednost ove zemlje. Znači, svi su zaboravili ovaj kraj. Znači, ovo nije kritika prema tim ljudima.
Njih su prevarili jer su verovali tom zapadnom svetu i smatrali da ovaj narod danas može da dobije bolje uslove, bolji život pre 10 godina i ovaj narod ih je sledio. I ovde se ne radi o izdaji ideja prema Miloševiću ili izdaji ideja prema ovom sistemu. Ovde se radi o izdaji prema narodu. Po vama, gospodine Petrušiću, ko zapravo ima rešenje za ovaj veliki problem, najkonkretnije? Rešenje ne postoji, jedino može država da reši ovo. Znači, ja lično savjetujem sve građane Kuršumlije i smatram da od političkih partija, nebitno da li su leve, desne, da li se radi o jednima, drugima, trećima, treba tražiti da od države reše, da država reši ovaj problem. Znači, ovaj problem ne mogu da reši privatnici. I nikakva prodaja bilo koje firme ne može da reši ovaj problem. Iz jednog prostog razloga, jer ovde sistem ne postoji. Ne možete vi da rešite prodaju jedne firme ako ne postoji sistem. Znači, nema ga, ovde sistem ne postoji. Vi ste izmestili kasarnu odavde, vi nemate vojnike. Grad nema kome da prodaje, ovde se ne živi više. Nama su vojnici sad na granici, šta će oni na granicu? Oni treba da budu u kasarni. Ne treba oni da budu na granici. Na granici treba da budu ljudi u kućama. Znači, bolje da plaćamo ljude po 200 evra da budu na granici. Zašto bi se mi plašili Albanca? Pa šta da neće dođu slučajno u Kuršumliju? Pa ako dođu u Kuršumliju, ne treba nam zemlja. Ako smo toliko slabi i ako mi ne znamo da se sačuvamo, vojska i policija zna se šta je njen zadatak i zna se gde treba da bude. U bazi, u Preševu, u Bujanovcu, šta ja znam, da će da budu Medveđi, Kuršumli, na onim mestima i male patrole koje će čuvati granicu. A narod živi svojim kućama. Čega se mi plašimo? Da li mi trebamo sad u Srbiji da računamo da će Albanci da nas napadnu u Srbiji? A navodno hoćemo da se vratimo na Kosovo. Pa ko koga ovde laže? Koja institucija koga laže ovde? I ko kome preti danas ovde? Je takva ista stvar sa prodajom vaših fabrika. Takva je ista stvar što vam doći navodno silni glasogovornici koji će doći da će oni da vas spase, da će različite partije da vam urade ovo ili ono. Nijedna partija na svetu neće moći da pomogne ovom narodu u Kuršumliji. Ne bude li država presekla i na ovaj način rešila problem ljudi koji rade u fabrici. Jer nisam rekao da ovo treba sada traje 100 godina, ali na neki period od 12 meseci ili 2 godine to mora tako da se uradi. Zašto? Pa da bi opstao ovaj narod. Jer inače sledeći grad je Prokuplje, a posle Prokuplja se ide prema Nišu. To su neka moja viđenja, ovo ne mora da znaš, ovo iz mog profesionalnog ugla dobro poznajem situaciju na ovakvim teritorijima. Moram vam priznati da ste vašim prošljim nastupom uneli malu zabunu. Ljudi zovu i pitaju koga vi zapravo zastupate. Kažu da vam je nastup veoma originalan i izlaganje potpuno neobično, ali nije im jasno ko stoji za vas. Ne stoji niko iza mene i nikad u životu neću pripadati nijednoj partiji. Zbog mog životnog iskustva, ja sam nekad bio vrlo visoki oficir francuske tajne službe, odnosno dosta sam učestvovao sa jugoslovenskim tajnim službama u mnogim stvarima i bio u nekih 80-ak zemalja sveta i jako dobro poznajem problematiku ovakvih situacija. Moje životno iskustvo, odnosno moje iskustvo i moj rodni kraj, ja sam rođen u Gornjem Gajtanu, odatle mi potiču otac i majke, smatram svojom dužnošću ne da branim ovaj kraj. Ja nisam od onih suludih ljudi koji hoće da brane nešto samo da bi dobili nešto. Ja ovo branim iz jednog prostog razloga jer znam to da činim. Znam to da radim. Meni nisu potrebni glasovi da bi ovo pričao. To je potrebno onim ljudima, na kraju krajeva ti ljudi koji stvarno žele nešto da promene. Nemojte misliti da partije koje su obećavale nešto nisu htjele nešto da promene. Ne, one su htjele, ali one ne mogu, ne zavisi to od njih. To zavisi od evropskog kapitala, to zavisi od evropske krize i to zavisi od uslova onoga kako je to predstavljeno na terenu. Znači, ne može danas jedan privatnik da dođe i da kaže ja ću vam rešiti probleme iz jednog prostog razloga, ja ne sme da dođe u Kuršumliju. Mnogo ima nezadovoljnih, a država koja je to činila svojevremeno je činila sa decom, znači za mene Miki Maus i Baja Patak su deca, koja osim u dečijem obdaništu mogu da rade, ja i ne bi primio čak ni tamo, mislim ja da se pitam ja. A neću da vam pričam za neke druge institucije bezbednosti kao što je vojska i policija. Znači za mene ti ljudi su dece. Znači ja, ovo su moje lične izlaganje i moje lično mišljenje. Ja ne nalazim da sam ja u pravu. Ja samo dajem svoje lično mišljenje onome što pričam. Jer ti ljudi i ole da su pametni, oni danas ne bi štitili Albance i NATO. Znači oni danas na granici štite Albance i NATO. Štiteći Albanci i NATO, oni ne dozvoljavaju da država može da uzme u ruke kompletan ovaj pojas i da zaposli te ljude, makar ništa ne radili, da im oprosti struju, da im da hranu, pomoć. Svi narodi sveta koji su postojali kad su htjeli zaštititi svoju granicu, oni su kupovali narod da sedi na granici. Sve što mi to danas ne bi radili? Zašto? Iz kog razloga?
Nemoj samo neko da mu ubedi da čika mrka, bitnije mu je da izgradi stanove, navodno, klošarima u Beogradu, koji će doći, ne znam odakle, nego da mi spasi narod na jugu Srbije. Šta smo mi? Šta mi predstavljamo u Novom svijetu? Ništa ne predstavljamo. Pa onda lepo nek nas puste, nek Albanci vladaju nama, nek sklone vojsku, okupirat će nas Albanci i bit će nam bolje. Ili neki drugi narodi, nebitno, možda Turci. Nebitno ko će nas okupirati. Bar ćemo znati, oni će nam otvoriti ove fabrike. Oni će nas zaposliti, oni će nam dati novac. Bićemo ugrožena manjina, čita sve će da nas brani i sve će da nam daju da jedemo. Ako ništa drugo, dobit ćemo humanitarnu pomoć, ko što danas Romi dobijaju. Svaki Rom danas možda dobije šta god hoće. Pa ćemo i mi kao Srbi, kao ugrožena manjina, da dobijamo takve stvari. Znači, nama je najmanje potrebno više da nas bilo koja politička partija brani. Ne karikiram ovo, ja ne kažem da ti ljudi nemaju dobru nameru. Znači, da, o bilo koje partije ne pričam. Znači, koliko god da je čovjek negativan u životu, on stvarno misli najbolje da uradi. Ali njihovo neznanje je toliko veliko, da tek posle 10 godina vi možete da vidite da su to bila obična deca s kojom su manipulisali zločinci, isto koje u vreme Miloševića, kad su ti isti zločinci davali šangarepu Miloševića, on isto uništavao ovaj isti narod. Ali na sreću on je bio bankar, pa je znao da zaštiti, ako ništa drugo, bar radna mesta i te fabrike. Znao da im daje svinjske polutke, batake, krompir, hleb, mleko. Ovi bolesnici ne znaju ništa, opraštaju struju ljudima. Znači, kad kažem bolesnici, ne mislim na naše političke strukture, mislim na one strukture koje ih savjetuju o tom navodnom nekom tvrdom kapitalizmu koji žele da nas uvedu. Pa, jer njima treba, ako ste gledali tri karte za Hollywood, zemlja bez naroda. Pa oni hoće da naprave zemlju bez naroda. Njima ne treba narod, njima treba red. Pa šta će meni red ako ja nemam naroda? Pa da li iko normalno u ovom svetu stavi prst na čelo i da se zapita šta će ostati posle svega ovoga kad oni uvedu red? Kad naprave pute, pa šta će meni pute, šta će mi kola, šta će mi gorivo, šta će mi bilo šta na ovom svetu? Čemu vodi ovo? Gde će živeti naša deca? I da li će postojati naša deca? Znači, ta pitanja treba postaviti političkim partnerima. Ne treba se uopšte baviti ko je za koga. Ako ste pametni ljudi, i kad kažem ako ste pametni, moje lično mišljenje je da ljudi treba da postave jedan ultimatum svim partijama, znači da budu svi zajedno i da traže da vlada iz Beograda, ne da im daju socijalnu pomoć, ništa to ne zna reći, ne da im isplate neke dnevnice i da potkupe nekih 150, 200 ili 500 ljudi. Ovo je generalno pitanje ovog grada. Ovo je pitanje možda juga Srbije. I sljedeća tačka je Niš. Sljedeća tačka je možda Leskovac ili Vranje. Jer su oni uzeli Bujanovac, Preševo, Medveđu, oni lome jedno od ključnih tačaka, to je Kuršumlija. Ovim pitanjima kojima ja pričam, ja ih strašno dobro poznajem. Ne zovu oni tek tako ljudi u inostranstvo koji se bave ministarstvom odbrane, ministarstvom unutrašnjih poslova, ministar inostranih poslova, jedno dete koga savjetuje Sonja Licht, Sorošova desna ruka. Pa što da neće Soroš da mi ostavi ovdje, da neće Soroš jednim malim prstom može zaposliti sve ljude na jugu Srbije, pa što da im ne zaposli? Jer ga ne interesuje. Ne pričam ja ovdje da on mrzi Srbe, on ima samo svoju politiku i tom politikom vlade, jer čovjek hoće da vlada novcem. I mi kao narod mu ne odgovaramo. Mi se mnogo bunimo, mnogo tražimo. Mi tražimo, traži se 100, 150 eura mjesečno da ljudi mogu da žive. To je mnogo za njih. Ne žele ni to da nam daju. To je neka moja filozofija i neki moj način pogleda na ovaj svet i našu situaciju koja je ovdje. Puno vam hvala, ako se slažete da malo pređemo i na vedrije teme. U planu je jedan veliki reality show koji vi organizujete sa velikim brojem medijskih kuća iz naše zemlje. Recite, molim vas, našim gledalcima. O čemu? To možda, ja ga ne bih nazvao reality show, ja bih pre to nazvao školom života. Radi se o jednom programu, o jednom projektu gdje sam teo da povežem sve kulturno-istorijske događaje koji su na našoj teritoriji, odnosno spomenike, i da promovišem jednu vrstu svega onoga što se nalazi na našoj teritoriji. Neolitno naselje, Đavolju Varoš, Manastir Nemanjića, odnosno Radan planinu, Caričin grad, Sjarinsku banju i Gejzer koji je jedan od jedinstvenih u Evropi i tako dalje i tako dalje. Koliko dana će trajati ovaj show? On će trajati oko 10 dana, 9 televizija će biti pozvano da snima to i sve televizije će moći direktno da prenose da svi građani mogu da vide to. Da li ljudi iz Kuršumlije mogu da prisustuju samom događaju? Ne samo da mogu, nego su pozvani da prisustuju tom događaju i svaki put kad bude jedan takav događaj bit će pozvan neko od poznatih ličnosti, da li će se raditi o sportistima, glumcima ili nekim drugim ljudima, ja ne znam, ali će uvek biti neko pozvan od istaknutih ličnosti ovog društva koji će pokušati da uveliča
taj događaj. A kažete nam da je odabrana samo jedna lokacija na kojoj će biti predstavljeni, da kažem, svi ovi periodi? Izvinite, neće biti samo jedna lokacija, bit će više lokacija, radit će se na nekoliko lokacija, vi ćete biti ekskluzivno pozvani, tako da ćete učestvovati i znati o čemu se radi. Jedan od glavnih voditelja će biti Vanja Bulić, odnosno vi, između ostalog, i mnogi drugi, tako da će, nadam se, televizija iz Kuršumlije moći da bude promovisana i bit ćete na udaru svih onih informacija koje treba da imate. Šta je još važno da kažete našim gledalcima vezano za ovaj veliki događaj? Najvažnija stvar je povezati sve ove istorijske događaje i povešću šest devojčice, šest dečaka koji će u najtežim uslovima pokušati da prežive sa mnom i u snegu, i u ledu, i u vodi, i ući u rudnike, i popeti se na Đavolju varoš, odnosno proći planinom Radan, stići do Caričnog grada, odnosno kupati se ispod gejzera u Sjanjskoj banji i na kraju završiti jednim velikim spektaklom u Sjanjskoj banji. A kažete nam čime se bave svi ti ljudi i kako su baš oni odabrani za ovaj šok? Od nekih stotinak dečaka i devojčica mi smo izabrali 12 njih koji će učestvovati, koji su spremni za takve izazove i nadam se da će uspjeti da izdrže, ako ne budu izdržali, normalno pomoći ćemo im, jer će učestvovati planinari, lovci, odnosno dozvolit ćemo svim građanima da mogu da budu u blizini, da učestvuju u jednom takvom spektaklu, jer ovo će više biti jedan duhovni izazov nego što će biti neko takmičenje u novcu, u vrednostima ili bilo čemu. Kažete nam, pored medijskih pokrovitelja, ko će još biti prijatelj ovog velikog događaja? Pa, jedan od glavnih prijatelja koji bi trebao da bude ovde su mnogi poznati advokati, doktori, odnosno umetnici, glumci, a između ostalog, jedan od nosilaca svega ovoga biće Milomir Marić, Vanja Bulić i mnogi drugi ljudi iz sveta šou biznisa, između ostalog Dule Savić i tako dalje i tako dalje. Zašto je ovo sve urađeno? Na našim teritorijama nalazi se nekoliko svetskih čuda, kao što je Đavolja varoš, Carični grad, gejzir u Sjanjskoj banji, Nemanjića crkva iz 1192. godine itd. itd. Jedno neolitno naselje, bitka na Pločniku, crkva Lazarica i da vam ne pričam dalje, 10 manastira Mrnjačevića i hiljade drugih stvari koje se nalaze na našoj teritoriji. Da li ste vi kad čuli da svi na svetu žele da zanemare to? Da li ste čuli da u 6. veku je ovde napravljen Carični grad i da je po uzoru na Carični grad, tako bar kažu knjige, napravljen kasnije Rim i tako dalje i tako dalje, i da niko nije želeo da se bavi tim stvarima? Sama činjenica da želimo to da promovišemo je da u mesecu julu, odnosno avgustu, napravimo jedan ogroman i veliki spektakl u kome bi iz svih zemalja sveta došli učesnici. Ovo je samo jedan prototip nečega što želimo da promovišemo i pokažemo šta jug Srbije možda pruži, i sa tim prototipom pokušavamo da animiramo mnoge političke partije da shvate šta je potrebno jugu Srbije, ili je potrebno jako malo, odnosno na koji način je potrebno da oni učestvuju na ovim prostorima da bi narod iole shvatio da postoji na ovim teritorijama. Šta biste za kraj ovog razgovora poručili našim gledalcima i slušalcima i rekli još nešto što biste želili do naredne emisije? Znate, mnogo je ovde problema proteklo od 1990. godine do današnjeg dana. Jako je teško savjetovati ljude koji su svojevremeno gubili decu, kroz zato gubili mnogi svoje najbliže, politički bili kažnjavani. S ove ili one strane, uopšte nebitno da li je to za vreme Miloševića, Đinđića, danas Tadića. Toliko se narod izgubio u svemu ovome, da je on izgubljen u prostoru i vremenu, da on ne može da vidi realnost, odnosno ja sam ponekad, iako imam toliko životnog iskustva, tako da najbolja stvar u svemu ovome je da mi počnemo iz početka i da počnemo nove ideje da stvaramo, da se vratimo nekim našim duhovnim vrednostima i da počnemo iz početka mnogi stvari sa punim elanom i da ne smemo da bežimo ispred života. Zašto? Pa zato što naša deca, odnosno druge generacije, njihove dece, treba da žive i da krenemo punim srcem, kao što smo kretali 1990. godine da rušimo onaj sistem, pa 2000. smo rušili taj sistem i pravili novi, pa danas trebamo da pomognemo našim političkim partijama, da im ukažemo i pokažemo da moraju neke stvari da promene da bi mi mogli da nastavimo da živimo. Kad kažem mi, mislim na ove krajeve koji su najugroženiji u Srbiji danas. Znači, ovi krajevi su danas najugroženiji. Znači, ne možemo mi da uporedimo Kuršumliju sa bilo kojim drugim gradom u Srbiji. Odnosno, Medveđu, Lebane, Bojnik. Znači, ne možemo mi da ih uporedimo. Iz jednog prostog razloga, ni putevi koji vode do ovde, i granica koja nam je zatvorena, sve nam je blokirano. Znači, mi ne možemo nigde da idemo. Mi smo u zapećku. I zato kažem, nama
ovakav sistem vojske, policije, ne da sam protiv njih, daleko od toga. Vojske i policija treba da budu kasarne, narod treba da žive u te kasarne, pošto je uvijek. Vojske i policija treba da budu u stanici policije. Nisam ja protiv toga da ti ljudi budu povučeni sa granice, nego da budu povučeni sa tih mesta da ne smetaju narodu da može nesmetano da živi. A tim novcem koji se troši uložiti u napore ovih krajeva da ovaj kraj može da počne da se reprodukuje, odnosno da pravi decu. I pošto ja vam kažem, ja smatram da država stvarno može da uzme stvari u svoje ruke, inače će platiti najkrvaviju cenu gubitkom ovih teritorija. Jedan od najvećih mojih pesimističkih razloga zašto ja ovako pričam je taj da oni žele da Srbiju pocepaju na nekoliko regiona. Ne zato što bi oni hteli Srbiji da pomognu, lažu. Evo ja otvoreno pričam da lažu. To im služi kao zadnji segment uništavanja Srbije. Njima samo treba Beograd. Njima samo treba Niš, njima samo treba Novi Sad. Ljudi koji savjetuju naše političare i ljudi koji rade, neki ljudi koji rade danas u tajnim službama, su zlikovci koji rade za Rockefellera, Rothschilda, koji rade za globaliste, koji rade za Soroša, između ostalog jedna gospođa ko što je Sonja Licht, ona nikad prijatelj ovog naroda ne može da bude. Ona je sociolog, ona treba da se bavi nekim pitanjima ljudi, ona bi trebala da dođe ovdje ko šumu, nju pozovite. Pozovite Leon Cohena, pozovite Homena, pozovite gospodina Kona koji je pronašao eto vakcinu da spasi srpski narod. Dajte njemu da njega pozovemo u Kuršumliju da nam on izmisli neku vakcinu, bar da budemo zamorčići, pa da nam plati mesečno novcem od toga što dobija, recimo potrošio nekih 200 miliona dolara za tu vakcinu. Pa bolje da je došlo da nas, da mi primemo sve te vakcine, tako da ovaj narod bar dobije novac. Nema veze, mi ćemo se žrtvovati. Onako ovaj narod više ne postoji. Oni su ga izbrisali sa spiska živih. Mislim, karikiram malo stvari, nije ovo baš ovako što ja pričam, ali na televiziji, skoro na RTS-u, sam gledao jednu emisiju u kojoj Predrag Kon priča, on stvarno uzima da smo mi nebulozni bolesnici, a pri tome ne znam koliko hiljada doktora postoji u ovoj Srbiji i svi ćute. Ja ne znam čega se ti ljudi plaše. Ne znam čega se plaši policija, vojska. Na svakom koraku kad nešto pokušate ili skupi jedan zbor, imate više sad doušnika nego ljudi koji su na zboru. Znači, od recimo 100 ljudi imate 90 dožnika. I svi rade za neku partiju, svako nekom nešto priča i svako svakoga laže, svi nešto prenose Beogradu, svi poznaju ministre, svi poznaju doktore. To su sve nebulozni bolesnici i ti doušnici su indoktrinirani da upravo uništavaju ovakva društva. Ali sve ovo što se nama dešava, morate da razumete da to nije posljedica samo ovoga kod nas. To je posljedica i svih zbivanja u Evropi, jer Evropa kreće na kolenima, ne samo Srbija. Ne može nikad Srbija da se digne ako u Evropi loše ide. I nikad u životu mi lepo nećemo živjeti ako Evropa ne bude imala novca, odnosno ako ona ne bude mogla da funkcioniše. Ali vi morate da znate da smo mi isto u Evropi. Nas nema ko što da prima. A Đelić kad bude nekoga htio da primi, on mora da nauči prvo geografiju. Znači, kad bude naučio geografiju, on mora da zna gdje se nalazi Srbija. Ne može da nas primi u Evropu. Možemo samo da uđemo u zajednicu da nam ukinu vize. Ja to ljudima stalno pričam. To je jedna stvar. Druga stvar, skoro sam na televiziji video da naš predsjednik priča o holokaustu i da priča o jednoj rasi naroda. Ta rasa naroda u mojoj zemlji, neću da je spominjem, je srpskog porekla. On ne priča o Srbima, samo o toj rasi naroda. Znači, vi morate da znate da on mora da priča i o Srbima. Znači, ne možete više da pričate ovdje o holokaustu, a Srba je poginulo toliko. To je ista situacija u svim ovim krajevima kad se obeležava holokaust i bilo koja druga stvar. Sad sam otišao malo i u politiku, čisto da bi dotakao, da vi znate o čemu se sve radi. Svi ti tereti koji opterećuju našu politiku, odnosno jedno dete kao što je Vuk Jeremić i mnoge druge institucije, dovode do toga da mi danas imamo mnogo problema, između ostalog Kuršumlija je na samoj granici i ona treba da plati najveću cenu. Hvala Jugoslovi što ste večeras bili naš gost. Ja vam želim puno sreće u ime cele ekipe. Nastavljamo priču. Hvala vam puno.